zahvaljujući tome što će se on realizovati, jel tako, u našem gradu, daćemo sve od sebe da on zaživi i naravno koliko ga grad podržava i koliko je on značajan za sam grad, značajno je i to, znači da svi naši sugrađani uzmu učešće u njemu, pre svega iz tog razloga što nam je svima značajno i bitno da očuvamo životnu sredinu i da u narednom periodu grad Užice izgleda mnogo čistije i lepše.